Eto, drago mi je da posle godinu, možda i više dana, od kako je bio taj početni kontakt sa ljudima iz energetske zajednice Elektropionir. Verujte mi, ja sam te ljude upoznao slučajno. Oni su predložili nama i meštanima sela Temska da pokušamo zajedničkim jednim radom da napravimo po jednu malu solarnu elektranu na domovima kulture u selu Temske i Dojkinci. U početku je to za mene bilo stvarno nestvarno, ali eto, kako je vreme proticalo, ljudi su bili uverljivi, radili su na tome, dvojako se dolazilo do novca uopšte za ugradnju tih mini solarnih elektrana. One su veoma skupe, to ljudi moraju trenutno da znaju, i procedure za postavljanje su veoma, da kažemo, složene, ali donacijom Evropske unije i jednom donacijom običnih ljudi uspeli smo da prikupimo novac i u utorak, u ponedeljak 17. i utorak 18. prvo u Temskoj, a kasnije u Dojkincima, bit će postavljene prve mini solarne elektrane na Staroj planini, što je veliki, da kažemo ovako, jedan događaj za Staru planinu, iz tog razloga što je u stvari to jedan vid zelene energije koja u naseljenim mestima, ako se postave, ni na koji način ne narušavaju zdravu životnu sredinu. A benefiti za građani su višestruke. Recimo, od ovih mini solarnih elektrana i mesna zajednica Temska i mesna zajednica Dojkinci će imati u narednih 25 godina prihode koje u ovom trenutku iznose oko 50.000 na godišnjem nivou. To možda nisu veliki prihodi, ali su značajni u smislu da pokreću nešto što će u budućnosti možda biti jedan veliki napredak za meštane tih sela, ne samo tih sela, moguće da će to da se prenesi i na ostala sela Stare planine. Šta u stvari želim da kažem? Cilj i plan je da možda jednog dana čitava sela budu solarne elektrane. Na taj način će, da kažemo, ljudi koji se bave ovim pionirskim radom, a to je povratak ljudi na selu, ljudima na selu da garantuju da će imati, recimo ga, besplatnu zelenu energiju, da će, obzirom da su sela na Staroj planini koriste izvorsku vodu, da će imati besplatno napajanje vodom, da će još imati neke benefite, recimo ga, ako i država prepozna, da kažemo, u budućnosti te prirodne lepote i korist življenja u tim prirodnim okolnostima, da će i oni da pomognu infrastrukturno, tipa sa dobrim putevima, onda stvarno će možda mnogi mladim ili možda srednjeg doba, neki, da kažemo, ljudi, da se odluče da se vrati ili da žive na selu. Eto, to je u stvari neki najveći pokretač onoga što smo mi radili, a to je u stvari jedan povratak na Staru planinu i ostajanje na svojim ognjištima. Eto, to je što se tiče toga. Samo To je ceo konkretno, proces. gde će se koristiti ta energija? Da li ona odlazi u sistem, Da, pa vi hvala. dobijete Tako je, da. finansijska sredstva ili je koristite Tako kao je, tako? tako je. Najbolje je u ovom slu... To je najbolji koncept. Proizvodnje električne energije koja se u solarnoj energiji proizvede ide u sistem i posle toga će mesna zajednica sa tim novcem koliko proda, da kažemo, tu struju EPS-u, od tog novca će moći da iskoristi za svoje infrastrukturne neke probleme koje su, normalno, kao i u svakoj kući, uvek ima nešto da se uredi, da se sredi i tako dalje, tako dalje. Dobro, ja pretpostavljam da ćete benefite videti već za godinu dana, Da. ali da li možda postoji Sve mogućnost dozvole. proširenja sistema, Da. Što se tiče energetski menadžer iz Pirota je u saradnji sa Elektropionirom obezbedio sve potrebne dozvole i nadamo se da od uskoro, posle postavljanja solarnih elektrana, počne i da radi solarna elektrana i na taj način, Bože zdravlje, što ti kažeš, da će sledeće godine već da imamo benefite od solarne elektrane. Tačno je, govore dosta i stručnjaci, to su u stvari njihove reči, da smo mi ovde područje sa možda čak i najvećim brojem sunčanih dana Tako je. u Srbiji i to Jest. zaista moramo da iskoristimo. Tako To je značajno jeftinije od Jest. vetrogeneratora, a i to je jedan Jest. potencijal koji Jest. možda treba da se Ja se iskoristi. nadam da kako tehnika i tehnologija napreduje, da će i ti solarni paneli možda da budu dostupniji, pristupačniji, ili će možda u subvenciju nekih državnih aparata da budu lakše dostupni široj narodnoj masi. Eto, nadam se, i sigurno će tako biti, jednostavno, kao i kod svoga, tehnike i tehnologije napreduje strahovito brzinom, tako da su realne šanse da to bude.